da ne upotrebim pogrešnu reč i možda van očekivanja, možda i očekivano, da ovako u teškoj situaciji koja je Janjuš, ovo je bilo tek kad je ušao u elitu, kad se vratio, da mu Maja pruži podršku i Maja svaka ti čast. Hvala. Janjuš, hoću tebe da podignem. Jel si bio iskren ovdje skroz prema Maji? Dobar dan. Dobar dan, samo naočar, možete skinuti. Nešto nisam dobro pravo da ti kažem, ne znam nešto. E, glava te boli? Sve me boli. Sačekajte, ljudi, malo. Ajde malo. Nisam baš, ne osjećam se sad baš ni najbolje nešto. Pa dobro, ako ne možeš da komentarišeš. Pa nema šta da komentarišem, Milane, rekao sam sinoć sve. Generalno sam rekao sve i objasnio sam otprilike šta mi je da kažeš, kako sam se možda osjećao, to je bilo odmah na početku da kažeš i onako od srca, znaš, sam osjetio da, eto, da iskreno, zato što, ajde, dosta smo i vremena proveli zajedno, ono, i drago mi bilo da ostane tako ovakav odnos, jer sve što su, da kažemo sad, naš, da kažem, normalan odnos, bi bilo šta je ko kome rekao ranije. I najgore, vraćali bi se stalo, tako ja je. Treba da sad mi u ovim situacijama jedno drugo tu vrijeđamo. Rekao sam otprilike sinoć da tako treba da moje mišljenje bi da tako bi trebalo da ostane odnos normalan. I primetiš koliko se Maja promijenilo? Pa i ja bi se promijenio prema svakome u tim situacijama i stvarno mislim da treba svak razmišljati o tim situacijama. Eto, rekla mi je da je žao što je generalno sve mi rekla u životu, ružno da neće više ni pomisliti da mi kaže, niti ima potrebe nas dvoje bilo šta više da ljudi, život je iza nas bio kakav je bio, turbulentan sa svih strana i kako se zove. I nećemo mi sad uzeti da se, ne znam, ja grlimo po cijel Božji dan, ali u tom trenutku da ti najiskrenije kažem je... Prijalo. Prijalo, jer, eto, teško mi je, bro. Teško mi je bilo i prijalo me. Baš sam sinoć pričao o tome da mi znači, ne ona samo, ne znači mi Milena i Đedović i ljudi koji sjede samo Mensur, koji, da kažemo, sjede sa mnom, ne mogu se grliti sad s njima, ne grlim se ni ja ni sa kim po cijel Božji dan, ali jednom, eto, da kažeš, prijavim i oni sa kim da kažeš i razgovaraš. Ljudi, razgovaram. Ali nisam još sposoban da razmišljam 100% o svemu. Ok. Znači... Ajde te više, vidim da si loše, možda sedeš. Marko. Maja ne može od odglumije, ne može ni od odglumije. Ja ću najiskrenije da ti kažem. Stvar koja se... Stvar koja se desila, Janjušu, prevazila si granice show programa. No. I to nije show program. Ovo su životne situacije i ovdje negdje ne mogu da brcam. E, sa ovim si je, sa onim si je, bio si u vezi sa ovom, bio si u vezi sa onom, apsolutno ne. Malo pre sam rekao, ako mu znači, sa svima treba da bude. Ako mu je lakše, ako će mu lakše biti da svi legnemo u taj krevet, svi da se treba Bož, da radi. Da. To nismo imali još. Pa ne, ako će mu stvarno u životu biti lakše zbog ove celokupne situacije. Nije mu dobro, prijalo mu je. Šta ćemo čoveka da nateramo da ne radi nešto što mu prije u situaciju u kojoj je se našao? Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. Niti mu govoriti nemoj to ili moj to. Ne, radi sve što ti čini tebi dane lakšim. Trenutak, sekund, minut, šta god. Ja bre budale sam da sednem s njim, da pričam i kad vidim, kad krenem u neku temu, ja uhvatim da lupam gluposti, pričam i što mislim i što ne mislim. Samo ja. Da u trenutak vidim da mu odluta pogled i da pomisli na to, za dve sekunde se on vrati. Ali te dve sekunde su mu negde značile. Tako da, što se od toga tiče, normalno, oni su ljudi koji su bili u odnosima, znaju se 100 godina, ovdje smo njihovu ljubav pratili to, ja imam svoj stav vezano za tu neku njihovu ljubav. Ja sad mislim da oni nikad neće biti zajedno. Ali, ako vratimo vreme unazad, iskreno da ti kažem, narod se i vezao za Maju i Janjuša ako zato što ne, su prepoznali su sve one, sve ono, naravno. I oni će njima uvek biti zanimljivi i kad je nešto korektno, kad je nešto... Samo razgovaraju da se druže, da, sasvim je dovoljno. Vidi, njihov, bez da li su bili uve, da li nisu bili uve. Ja znam i napolju šta su radili, gde su se ganjali, kako su se ganjali, ja sam se ganjala. Znači, to su stvari koje negde su preživjeli. Na kraju, to ti opet ostaje neka osoba iz tvoje prošlosti
gde si sa njom u istom prostoru, gde ti sigurno više prija minut proveden s tom nekom osobom s kojom si imao nekad razvijenu ljubav, a sada nemaš razvijenu mržnju prema toj osobi. Nego sati znači, s drugima. Nego sa svima nama ovde da si izgrlio, sigurno će mu više prijati zagrljaj osobe koju je nekad voleo, a ponavljam, sada ne mrzi. Znači, i treba da ako mu je lakše, lakše ti je, ako ti je lepše. Maja je vrlo korektno prišla, yes. Ja sam stajao tamo, ja sam stajao kada je prišla one noći, ja otišla je posle toga, jel joj se on zahvaljuje, zahvaljuje. Da, šta da ga osudim? Što da, mu, što ni nju, ni njega, pa šta da mu kažem, šta da mu kažem u ovom trenutku, da kažem, sad treba da ustanem ovdje, kažem, lažeš da, za osjećaj. Da. Stvar osjećaj je subjektivna stvar, mi to ne možemo da znamo. Mi da rasporimo ljude i da pročitamo unutra da li ima osjećaj ili nema, pa da, imaš osjećaj da si zvezda. Da, samo osjećaj. Dupla. Da. Ovaj, znaš, mi sad da ga rasporimo, mu kažemo osjećaš ili ne osjećaš. Stvar osjećaj je stvar koju neko intimno u sebi osjeća i to je nešto što mi možemo da verujemo ili da ne verujemo. Ali ako čovjek u ovoj situaciji kaže, kaže da tako osjeća, sumnjam da bi u ovoj situaciji neko došao ovdje da nas laže i da nas maže. To su priče za malu decu, možemo da navodimo vodu na jednu vodenicu, na drugu, na treću, na budalaštine, da radimo šta nam se radi, ali ovo su situacije koje su prevazišle show program. Hvala ti Marko. Ivane? Čudi me sad ovo od Marka Đedovića, ja moram da budem objektivan, ne mogu. Sad, juče smo se svi ostrvili na Aneli, ali ja ne mogu da kažem da se ovde ne vidi određena doza koketiranja Majinog na osnimku. Složit ću se s ovim, samo što je rekao Đedović da je osjećaj, normalno ću kažem, jok nisam ja, složit ću samo što ovo što je rekao da je osjećaj subjektivan i ne mogu ja da znam šta je. Ako Janjuš kaže da mu je više prijela Maja nego Aneli u tom trenutku, to je za mene amin, ali ne mogu da kažem da mi je ovo mnogo bolje nego što je Aneli uradila. Samo su dve stvari sad bitne. Aneli je u mnogo težoj poziciji kako da se dodvori, kako da priđe posle svega, znajući šta je uradila, da je slagala Janjuša, jer on dolazi iz spoljnog sveta. Maja kao Maja ovde apsolutno malo, evo, ublažiću da ne bude ja sad raš. Maja ovde malo ozbiljno koristi situaciju. Maja ozbiljno koristi. Neću da kažem da Maja nema osjećaja, jer posle toliko vremena ono što su oni proveli zajedno, ja sutra za 3 godine možda, ako se ne budem video sa Miljanom, isto ću da spustim negde loptu, razumeš, to je potpuno normalna stvar. Mi ovde pravimo sebi te drame bespotrebne, što se mene tiče, ali te neke stvari su potpuno normalne. Ljudske. Maja je ovde više po meni, gledajući samo snimak, dalje neću pričam i pre i posle što će rade, to me ne znam. Maja je ovde više dala na značaj time da malo ugrozi Aneli, da pokaže da je ona bolja. Mislim da je i to bilo u glavi. Pored toga što verujem da ima loće ima... To što je rekla... Je tako je, malo je više, Maja vrlo dobro neko. Zna... Tako je, Maja vrlo dobro zna da će ovo da se ekranizuje, da će ovo i nama da se pusti da napolju. Maja uvek koristi svoju da bude pozicija. Pa izvini, ja ne, možda ti znaš, ja isto znam, ali ne radim to zato što bi radim spontano. Tako da, verujem da ima osjećaja, verujem, znam kakva je Maja, vrlo je dobro poznajem, jako je osjećena u nekim situacijama, koliko god da bude Scott u nekim, to jeste, ali mislim da je ovdje malo pokazala. Iako uporedimo snimak sa onim Anelinim, ima koketiranje i tekako. Ok, hvala ti, idemo dalje, gledamo sljedeći videoklip.